Ja nemam razliku javne i privatne ličnosti, sve transparentno, kao u svetskoj vladi. Sve kažu, e sad ti ako si pametan, što kaže Zora Radmilović, ako si pametan čuješ, ako ne, onda ideš u Peking tamo da se boriš, da se vidiš s Putinom. A oni poslali 4 Putina u Peking, 4 ova lika. Možda se viđaš, ne znaš ni s kim se viđaš i šta radiš. Ljudi uopšte ne kapiraju tu rusku politiku, koja je u stvari, pazi, oni imaju te ekstra sense u školi KGB-a u Novosibirsku. Oni imaju 35 još uvek zatvorenih mesta, potpuno za publiku i sve. To nisu samo Akaden Gorod i ovi neki gradovi, to su to mesta za filozofiranje. A, to su glavna mesta. Ne ovo gde se prave neka oružje i to, dobro i to, naravno. Ali imaju mesta gde ekstrasensi komuniciraju sa višim svetovima i sa svešću univerzuma, sa Akaša Hronikom. To je pravo određivanje politike u Rusiji. Ništa tu ne... Tako da sad crkva je pala na niži nivo. Crkva se vezala za operativno vojne poslove, a ovi idu gore teozofi. Vojska, u stvari, vojna ezoterija je zapravo najviši nivo komanda. Eto to. To sam shvatio, mislim. Pošto to vam je ovako novi, sveži utisak sa putovanja, jel? To je glavni utisak, pa da. E sad, pošto mi to ništa ne shvatamo, onda vidim da zna i Višeslav Simić. Ovdje ide okupacija NATO. Skroz na pet. To je gotova stvar. To. Pa kad 20 godina nismo ništa smislili, čekalo se da Srbi prepoznaju taj Teslin koridor. To je autoput u stvari za naš spas, ali nisu naši dotle stigli. I Novak je izdao, izdaja. Tako da on je to plaćao nešto u početku i sve hoće, obećao je onda. Ili su mu zabranili, ili ne znam kako se to desilo. Ali uglavnom odustaje od instituta i od toga da pomogne Teslu u Srbiji. Znači, verovatno da će igrati u svetskim uslovima kao antivakser i to, tako. A Tesla nije dopušten, oduzet mu. Oduzet. Jednostavno ne može, suviše visoko je to. Nije to samo visoko za Novaka, nego i za Teslu. Ne može. Presečeno. Mogu ovako svečanosti. Naš je to veliki naučnik, tra-la-la, veliki Srbin. Ali da se uzme arhiv, pa da se napravi laboratorija, pa da se napravi institut, pa da se urade eksperimenti koji menjaju kompletnu fiziku, a samim tim i sve ostale nauke. Jer ove druge nauke, naučne discipline, one su došle na nivo fizike. Pa pogledajte medicina, i zove se kvantna medicina. Što se to zove kvantna medicina? Kakva je to medicina? To više nije ni homeopatska, koja se bazira do duše na etarskoj teoriji ovoga Štajnera, to je treći zakon magije, rerifikacija, da se razredi lek do toga da deluje na etarskom planu, jer je etar vrlo razređen, ali genetika recimo, a genetika direktno je svedena na nivo atoma, a opet na nivou atoma, dragi prijatelji, reč život nema u teorijskoj biologiji i u sadašnjoj školskoj biologiji nikakvo značaj. Apsolutno nikak. Dok ne dođe do molekula, dok se ne ubaci ugljenik, tu onda organska materija nešto krene. A ovo kad su u pitanju atomi Mendeljevog sistema, recimo atom vodonika, pa na primer atom, ne znam, aktinida, recimo, lantana, ovih retkih zemalja. Nikakve to, nigde nikakva veza ne postoji. A to je zato što u našoj savremenoj nauci niti imamo hipotezu svesti, da se zna šta je svest. Nema ni psihologija hipotezu duše, ne znam u stvari šta je duša. Ali ni u neuronaukama oni pokušavaju nešto da svest objasne preko kvantnog polja. Međutim, šta je kvantno polje? Pazi, energija je diskretna, ona nije kvantirana. Kvant u stvari ne postoji drugčije nego kao mera, kao kad bi rekli da je prostor u metrima, a onda je energija u kvantima. To je mera za energiju, nije to nikakvo objašnjenje. Jer naš elektromagnetski spektar je diskretan, imate dugačke talase, imate kratke talase, vrlo kratke talase, ultra, infra, ultravioletno, infracrveno, a
Mislim, uopšte taj sam pojam života nema nikakvo objašnjenje. Nema objašnjenje, recimo, u teologiji šta je to duh. Ne umeju oni to da objasne. Jer kad bi to znali da objasne, da se crkva ne bi bavila politikom, nego verom, koji bili pravi vernici, koji bi odbacili svaku vezu sa materijalnim svetom, jedini koji to pošteno rade, to su ovi u Indiji. Stvarno jesu. On se skine go, ima samo malo duše, toplo je, ali svejedno. Obuče samo malo oko pasa neku krpicu i sedne i stavi čanak sa pirinčem i ono transcendira apsolutno svest do gubljenja individualnosti i to je to. To su pošteni ljudi. Ako gledamo hrišćane i ako gledamo ove što vode rat, muslimane i ove što vode financije, jevreje, to je apsolutno političko-finansijska u stvari jedna hijerarhija koja se čisto odnosi na društvo, na društvenu moć. A to opet znači da onda oni ne određuju zakone kojima se služi. Ne mogu da odrede to što je želja. Želja svakog diktatora, svake verske sekte, svake religije, svake politike, svake partije političke, svakog ministarstva, jeste da oni odrede dejstvo zakona na društvo. To je suština. Međutim, pošto zakon nije u ljudskoj moći, znači ne uticaje, ne možemo mi da utičemo na zakon, onda u stvari oni sve što rade, rade naslepo i onda naravno imaju odgovore okruženja, odnosno kosmosa, koje ne mogu da kontrolišu i tako onda nestaju narodi čitavi, eto srpski narod recimo nestaje, zato što nije se digao do nivoa svesti na kome prepoznaje zakon, po kome može da opstane. A to je tako jednostavno, ali nije nam dato. Ja više ne verujem u toliko u objašnjenje gluposti. Nema sumnje da je u pitanju glupost. Ali postoji nešto što određuje moć uma da se spase, da shvati istinu i da egzistira dalje, odgovore okruženja, odnosno kosmosa, koje ne mogu da kontrolišu. I tako onda nestaju narodi čitavi, eto srpski narod recimo nestaje, zato što nije se digao do nivoa svesti na kome prepoznaje zakon, po kome može da opstane. A to je tako jednostavno, ali nije nam dato. Ja više ne verujem u toliko u objašnjenje gluposti, nema sumnje da je u pitanju glupost, ali postoji nešto što određuje moć uma da se spase, da shvati istinu i da egzistira dalje. To važi za ljude pojedine kao i za čitave zajednice.